Stefan Simić sutra će imati svoj prvi nastup u Rijeci, večer sa Stefanom Simićem, srpskim piscem i pjesnikom. Održat će se u četvrtak na večer u Cukru i kafeu. To je jedno otvoreno književno veče, interaktivno. Ja sam spojio tu 7-8 vrsti umetnosti, od stand-upa, kabarea, monodrame, teatra, tribine, ispovesti, studirao sam sociologiju, tako da su mi jako bliske te društvene teme i prosto ja imam neki koncept na početku uvek, međutim onda šta ljude zanima, pošto znaju dosta mojih tekstova, onda oni biraju šta ću da izvedem, postavljaju pitanja i okvirno nastup traje 2 sata, ide na 3, nekad i 4 sve to, tako da vidjet ćete. Stefan Simić već se nekoliko dana nalazi u Rijeci koju svakodnevno istražuje. Ja sam jutarnji tip, tako da posmatram ljude. Puno je tu nekih interesantnih stvari, ljudi koji su ovde živeli ili koje živeli, koji su dolazili. Tako da Reka je jedan od najkosmopolitijskih gradova u Staroj Jugoslaviji. I ono, gde god da idem, kažu mi da je Reka tako najotvoreniji grad. I jako mi je drago zbog toga. I raniji put kad sam dolazio i prethodni put, nekako kad prođem Zagreb i ulazim u ovaj deo ovde Hrvatske, nekako mi zavibrira srce i kao da bih volao da ostanem da živim ovdje u Rijeci, u Puli, taj deo. I verovatno ću nekada se ostvari, međutim još mnogo toga me čeka kod kuće da završim, pa onda možda nekad. Rijeka je za Stefana posebno inspirativna. Zadnjih dana napisao je niz tekstova. Ja sad pišem jedno 5-6 tekstova dnevno, jer prvi put da sam sam, svih ovih dana bio sam u nekim porodicama. Ja volim da se posvetim čoveku kad živim kod njega. Međutim, sad sam sam već nekoliko dana, mene čim ostaviš, ja krenem da pišem. Znači, prosto takav sam. I ja sam čovek koji može uvek da piše, ali ono što ga inspiriše. Znači, ne mogu na silu, ali inspiracija dolazi neprekidno. I sve što sam upijao zadnjih mesec dana, evo ja to bukvalno od jutra pa do mraka zapisujem. Tako da Rijeka mi je jako kreativno i da ostanem duže ovde, ko zna šta bi sve napisao. A što je sve napisao i pripremio za riječku publiku, Stefan Simić otkriće sutra u višesatnom programu u 20 sati u Cukru i kafeu.